nastavljamo dan uživo. Ni posle obraćanja naciji u kojem je francuski predsjednik Emmanuel Macron izvanično povukao predlog za povećanje poreza na gorivo, serija demonstracija širom te zemlje nije prekinuta. U danu uživo govorimo o snazi građanskog bunta i promjenama koje građani mogu izboriti. Gošća dana uživo je profesorka u penziji Srbijanka Turajlić. Dobroveče i hvala što ste s nama. Dobroveče, hvala. Jedan od razloga zašto ste tu, bili ste prisutni neki način svedokom ovih posljednjih protesta. Oni su dosta odjeknuli širom sveta, to je apsolutno jasno. Međutim, odjeknuli su i Srbiji. Pa nas sad zanima zbog čega su odjeknuli kod nas. Da li je javnost kod nas prepoznala taj inicijalnu temu koja se svako malo pojavljuje, ta cena goriva, ili jednostavno vesti o nemirima na ulicama nekako uvek privlače one koji vole da prate vesti svuda? Ja zaista ne. Dakle, meni uređivačka politika, meni u Srbiji, ne mogu reći, mi nije jasna, ali najveći broj medije uređuje zapravo predsjednik države lično. Sad bi njemu trebalo postaviti pitanje zašto je mislio da treba da informiše javnost o žutim prslucima. Možda se nadao da ti protesti neće dati nikakvog rezultata, pa da nam pokaže unapred da je to besmisleno, da se mi ove zimske dane jurimo po ulicama. Ne znam, zaista ne znam. U Francuskoj je to imao odjek, ali francuska televizija je naravno nešto drugo. Dakle, vi ste, ja sam pre 2-3 nedelje se zadesila u Parizu u subotu, oni su imali proteste naravno, i vi ste te večeri na prvom kanalu, dakle na onom javnom servisu gde građani imaju pravo da znaju sve, imali izveštaj iz svih gradova u Francuskoj gde su održane demonstracije, razgovor sa učesnicima. Oni su zapravo pružili šansu građanima Francuske da shvate šta se dešava i da odluče da li će tome da se priključi ili neće. Građani su očigledno odlučili da hoće i evo nam rezultate. A kako gledate na povod za demonstracije? Povod je bila najava novog ekološkog poreza na gorivo kojim bi se finansirali čisti izvori energije. Nije li to jedan dobar cilj? Pa, to je sad dobar cilj, ali kao i u svim takvim stvarima, uvijek se pojavi neka kap koja je prevršila času. Dakle, ja moram priznati, slušajući, jer te učesnike proteste, njihovo obrazloženje, oni uopšte ne misle da nije bitno da se zaštiti ekologije, da nije bitno se ulaže. Oni samo misle da njih država pljačka na milion i jedan način i da država mora da reši taj problem drugačije, a ne pljačkajući još jedan puta svoje građane. Dakle, u tom smislu to treba shvatiti. A da li mislite da je to nezadovoljstvo isključivo ekonomske prirode? Moj je utisak da je tamo nezadovoljstvo nije toliko ekonomske prirode koliko zapravo razočarenjem u Makrona, za koji su oni shvatili posle 2 meseca da je on instaliran od strane krupnog kapitala da reši ono što njegov prethodnik nije mogao da reši u interesima krupnog kapitala, a ne u interesima građana. A nije li to predrasuda? To je nešto što ga prati od kako je ušao u političku arenu. Pa znate šta, kad s njima razgovarate, oni vam lepo kažu, i to je naravno dosta logično. To je čovjek za koga niko u Francuskoj nije znao do par meseci pre izbora. Onda su zapravo veštim aferama sklonjeni protiv kandidati koji su mogli budu alternativa Marie Le Pen, pošto se znalo da Francuska, većinska Francuska ne želi Marie Le Pen, bilo je potrebno instalirati nekoga koji će biti prihvatljiviji od nje. I njima se čini brzina kojom se taj čovjek pojavio, nije odakle, da je ona morala da bude ozbiljno finansirana od neke strane, pa su tako došli. Dakle, to su tumačenja koje sam ja tamo čula od Francuza, koja su možda također rezultat teorije zavere, ne bih vam znala reći. Govorimo sad o ovim posljednjim protestima, međutim, brojni su bili sindikalni protesti zbog reformi Zakona o radu, proleće 2016. godine, još za vreme mandata prethodnog socijalističkog predsjednika, odnosno predsjednika iz socijalističke partije, pa u jesen 2017. već po dolasku Makrona na vlast, oni su medijski bili skoro nevidljivi. Pa ja bih rekla da to opet ide sad iz načina finansiranja medija. Dakle, očigledno je da je Zakon o radu, posebno Zakon o radu u Francuskoj, kao verovatno posljednjem bastionu onog dobrog evropskog pojma socijalne države, jako važna stvar. I da je u tom neoliberalnom svetu neophodno da se taj bastion slomi. I pošto većina medija je ipak finansirana iz neoliberalnog sveta, uz dužno poštovanje svima, ja to jedino tako mogu da vidim kao razlog, zaista nisam ekspert, nemojte me
držati za reč. Jedna od teza, da ne kažem teorija, odnosno ugla gledanja na tu činjenicu da je jedan snažan sindikalan bund koji je prilično zapalio Francusku u tom trenutku, ali bio prisutan i drugde u Evropi, prilično nevidljiv u medijima je bilo posljedice terorističkih napada. Nekako se učinilo da su oni doprinjeli da se ulica utiša, a to je nešto što je ipak prilično karakteristično za Francusku, oni imaju kulturu protesta. Isto vam kažem, nije se ulica utišala, ti protesti su bili neverovatno masovni, oni samo nisu bili medijski adekvatno popraćeni. A ta ideja o terorističkim napadima, to je zaista sve... Pa zemlja je bila u vanrednom stanju. Jeste, ali vi ne možete ljude držati u vanrednom stanju iz jednog razloga i za to vreme raditi nešto drugo. To sve liči na, ne pitajte me za trafiku do gori Hilandar, pa sve kako god to hoćete da interpretirate. Kad govorimo o protestima u Francuskoj i porukama koje se tu šalju, a politika ih prihvata ili odbacuje, u jesen 2011. u Kanu je bio summit G20 grupe i to je bio povod za rat na ulicama, doduše ne u Kanu nego u Nici. Francuske vlasti su obezbedili Nicu kao prostor za demonstracije, bilo i suzavca i paljenja i svega. Tada je bio aktualan pamflet Pobunite se. To je jedan dokument od 30 strana koji je govorio o tome da je o slobodi da se bude ljut, da se bude ogorčen na svet koji je doveo do razlika, u kojima su ljudi žrtve fiktivnog finansijskog tržišta, u kojem se izgubio svaki interes za javno i zajedničko dobro. Čini se, da li sada ove proteste vidite kao odjek tog proglasa? Tada se čini da nije baš previše zaživeo. Pa, slušajte... Osim u intelektualnim krugovima. Znate šta, Francuska je zemlja, ja nisam naravno nikakav stručan za Francusku, malo sam živjela tamo, malo ih pratim, to je prosto zemlja u kojoj ljudi imaju tu potrebu da javno na ulici iskažu svoje neslaganje. Neko reče pre neki dan, ja slažem to, vuče korene još iz Francuske revolucije, pa preko protesta 68. koji su bili najglasniji, najnosovniji upravo u Francuskoj, pa tako dalje. Dakle, da, pobunite se je zapravo, ja bih rekla, geslo te neke, uslovno rečeno, nove levice koja se pokušava da se rodi i u Evropi, bio i Wall Street i tako dalje. Dakle, prosto pokušavaju ljudi da se organizovano suprotstave onome što oni misle da uništava tekovine nekakve civilizacije, a to je neoliberalni kapitalizam. Dakle, ja priznajem da sam takođe pristalica uverenja da tu nešto ozbiljno ne valja u tom konceptu i da to ne vodi na dobru stranu. Iako me mnogi ekonomisti ubeđuju da ja ništa ne razumem, možda i ne razumem, ali ono malo što vidim me uverava da to nije dobro. Dakle, da, vreme je za protest, vreme je za ozbiljne proteste. Ne samo ovde, nego i u svetu, ali sem Francuske nešto nam to ne ide baš od ruke. Sad kad već poredimo, a to sad mnogi su skočili da odmah preuzme i žute prsluke i da porede motive, zato što smo mi proleće prošle godine imali, ne proleće ove godine, demonstracije zbog cene goriva. Da li su vama to uporedivi pojmovi? Pojmovi su potpuno uporedivi. Ja bih rekla da u ovoj zemlji ima više povoda, ali nažalost, ja mislim da smo mi društvo koje se suočava sa, ako smijem da kažem, tri vrste problema. Prvi problem se odnosi na pitanje da li se to mene tiče. Dakle, vi imate, evo, prosvetari, sad smo ih videli. Dakle, da li je moguće da u ovoj zemlji samo prosvetarima je važno pod kojim uslovima će i kako će se školovati nečija deca? Roditeljima to nije važno. Dakle, roditelji ne misle treba da podrže prosvetare, ne vide da ih se to tiče. Rušenje u Sava Mali. Vi pitajte bilo ko građane na ulici šta bi radio ti buldožer sluši kuću i zašto bi na ulicu bunio bi se. A zašto nisi i zašto kad je slušan tuđa kuća? Pa nisam stigao, nisam mogao, nisam... Dakle, mi nemamo solidarnost. Penzioneri. Nama su oteli penzije i svi pitaju gde su penzioneri u protestu. Penzioneri su stari, nemoćni, bolesni, zaplašeni. Niko nije pitao gde su deca i roditelji i unuci penzionera. Da li je moguće ti penzioneri su potrebni samo da čuvaju decu i čine druge usluge? Niko nije izašao da nas brani. Dakle, odsustvo solidarnosti. Drugi problem je
to je sad problem opozicije, nisam se ja toga setio. To je glupa ideja, a to, kad se kaže to je glupa ideja, to znači ja se toga nisam setio. Opet primere radi, od nedavima Beograd, svi su imali neku primetbu zašto to ne valja tako raditi, pa niko nije se ozbiljno priključio. Imate ovu inicijativu pokreta slobodnih građana pred predsjedništvom, to je glupo. To je možda glupo i uopšte sad ne želim to da analiziram. Ali je zanimljivo da je to bilo vrlo privlačno. I pokretu Starog grada i zelenima dok su podržavali pokret slobodnih građana. Onda im je to postalo glupo kad su prešli u pokret za Srbiju. Dakle, glupo, ne glupo, pridružite se, osmislite, napravite nešto bolje. I treća stvar koja je možda najgora za intelektualce, to je salonski protest. Salonski protest liči na proteste moje babe početkom 50. godine i njenih prijatelja protiv komunizma, kad se okupe u salonu i o tome pričaju i odu kući zadovoljni jer su protestovali. E tako se mi okupimo recimo u Starom gradu da damo podršku Petričiću i Koraksu, kojima ne samo što nije potrebna naša podrška za oni svetska imena, nego je pitanje da li sam ja dostojna da tim veličinama svetskim uopšte dajem neku podršku. Ali se mi okupimo, svi koji mislimo isto ovoj vlasti, lepo se ispričamo i odemo kući srećni, zadovoljni, evo mi smo im pokazali. Ne zna se kome, ništa ima nekog efekta. Kad prošetate karikature po ulici, to ima efekta. Dakle, ta tri stvari nas sprečavaju da imamo neke efikasne proteste, a razloga za protest u ovoj zemlji ima dnevno 20. Istakli se jednu činjenicu, jedna stvar koja odbija političke učesnike je nisam se ja toga setio. A evo, žutih prsluka su se setili u Francuskoj, pa nekako sad opozicija navlači žute prsluke. Kako vam to deluje? A ne, to je kao u redu. To kad ja preslikavam iz sveta, to većina misli da je u redu, jer ja pokazujem da sam ja deo sveta. I ja sam makar obrazovan, pa znam da postoje žuti prsluci. Međutim, na lokalnoj sceni, ako se osoba A nečega seti i nešto počne da radi, a osoba B se toga nije setila, ona će reći, ma to je glupo i neće podržati. I tako imamo neke rascepkane inicijative koje ne vode ničemu. A kako vam se čini raspon motivacije građana od strane političkih partija koje nekako se bore za svoje parče slobodnog govora i pažnje građana? S jedne strane imamo kopiranje stranih dešavanja, pa imamo žute prsluke, onda imamo pištaljke i bubnjeve, kopiranje domaćih dešavanja od pre 20 godina. Gde vam to bilo? Pa, znate šta, bubljivi pištrinjke su nekako naši autentični, ja nemam ništa protiv na svakom sljedećem protestu, možda iz čiste nostalgije kad se to pojavi. Kod nas je, ja imam utisak nekako drugi problem, da mi ne znamo, prvo, birači, građani generalno nisu sigurni da li da veruju današnjim opozicionim strankama iz prostog razloga što se najveći broj njih nekako nije dobro pokazao u prošlosti, i ne samo to, nego što je jedna ogromna energija protesta straćena ni u šta. I to je sad problem koji treba nekako da se prevaziđe. I nekako treba da se uspostavi ponovo to poverenje. Na koji način se ono može uspostaviti, ja ne znam, s obzirom na potpunu blokadu medija, ali apsolutnu blokadu medija u ovoj zemlji. Ja mislim da se to poverenje može vratiti samo nekakvim, uslovno rečeno, uličnim aktivnostima na kojima će oni ljudi u koje građani još uvijek imaju poverenje podržati ipak neke od tih opozicionih stranaka, jer činjenica je da vi ne možete imati ni izbore, ni rezultate, ni ništa bez nekih opozicionih stranaka. Prema tome, njima mora da se da neka podrška. Jedno i drugo i treće, svako će naravno odabrati šta je njemu najbliže, ali nekako bi trebalo da se radi na vraćanju ugleda tim ljudima koji žele, misle da mogu, hoće da se ovog momenta bave politikom. Drugih nemamo. Možda oni nisu svi dobri, ali mi zapravo nemamo druge. Treba nekako da ih napravimo. A krenuli ste od toga da treba nešto da se desi na ulici, da se nešto artikuliše na ulici, neka dešavanja. Koja je to privlačnost protesta na ulici, performansa na ulici? Je li to isto deo nostalgije? Pa, nije. Ili je to neophodno u političkoj artikulisanju političkih ideja? U ovom momentu je neophodno. Dakle, kad bi mi mogli da vodimo ovu debatu na javnom servisu,
onda bi to možda ne bi bilo neophodno da bi im imali priliku, kao što imaju priliku ovi u Francuskoj, da prosto objasnimo građanima šta mi želimo, zašto mi to želimo i zašto ih mi pozivamo da nas podrže, i ja verujem da bi nas i podržali. Ali pošto mi ne možemo da vodimo tu debatu na javnom servisu, a gledanost i na nekim drugim televizijama koje ja ne smrtam televizijama, tamo ne bi išlo da vodim debatu, ali svejedno ne su gledane, možda bi neko išao. U svakom slučaju, mi moramo nekako doći do građana. Doći do građana ne možete sedeći u sali Skupštine opštine Stari Grad. Doći do građana možete ako krenete sa tom nekom inicijativom, recimo u Beogradu, po prigradskim opštinama, pa sa karikaturama, sa karikaturama. Divno je što Koraks i Petričić hoće da ih daju. Dakle, nekako animirati ljude. A da li se može doći do građana sa preskonferencijama u holu Doma Narodne skupštine na svakih dva sata, što smo sad kao najnoviju ideju čuli? Iskreno rečeno, ne znam, to ćemo videti. Ja moram da vam priznam, jer nisam do kraja shvatila, ni stigla da otpratim šta se tu zapravo desilo. Iskreno rečeno, to stanje traje godinu dana. Dakle, sad meni se kao gledaocu nameće pitanje, dobro ljudi, što su čekali godinu dana? Dakle, to je počelo sa prošlim budžetom. I od onda zapravo mi nemamo više regularne sednice Skupštine. Možda je moglo nešto se preduzme za manje od godinu dana. Sad smo naravno ponovno sad su usvojen jedan vrlo važan akt kao što je budžet, o kome opet nismo razgovarali. Sad neko će mi odmah reći, opet ti zakeraš bolje ikad nego ikad, nego nikad. Pa to je verovatno tačno, ali sad je stvarno pitanje šta je smisao ovoga. Dakle, ko će sad to videti, šta će to videti, ko će preneti to njihovo obraćanje, hoće li ga preneti glavni program? A to prebacivanje lopte sa politike na medije? Pa, jer sad su mediji odgovorni ko će da prenese ili neće da prenese. Pa neće, kome je interesantno, kome pa nije. Neće preneti, bar meni jako bi se iznenadila pozitivno kad bi to neko preneo, i od toga neće naravno biti ništa, niko ni neće znati da se to desilo. I sad je pitanje, oni moraju smisliti nešto drugo. Dakle, oni godinu dana nemaju prilike za ozbiljan rad u parlamentu. Meni je neverovatno da za godinu dana se nije pojavila ni jedna ideja. Pa dobro, da eto, sad... Pitajte, zovite mi, pitajte, ne znam, zaista ne znam, meni je to... Ja znam da svi imaju protiv toga da će sve umreti ako se izađe iz Skupštine, možda će i umreti, ja ne znam što je rešenje, dakle, ja stvarno nisam političar, ne bi umela da predložim rešenje, ali mi je fascinantno, niko nije došao ni do kakvog rešenja. Jedno od, ne znam da li rešenje, ali poklapa se sa dešavanjem u parlamentu, sa oblačenjem žutog prsluka, pozivi na proteste u subotu koji su građanski, bez političkih obeležija, pa onda imamo opet, kako ste sami rekli, u salonskim okvirima raspravu da li je to dobro da nešto se ne artikuliše kroz politiku, da li to odbija ljude ili ne. Ja mislim da ovog momenta zaista dobro, ja mislim da kroz artikulisanje nečeg drugog treba da se nađe način da se pokuša da se građanima vrati poverenje u političke stranke. Dakle, političke stranke... A ko onda vraća poverenje u političke stranke? Da li je to bežanje od odgovornosti tih istih političkih stranaka? U kom smislu? Ako treba neko ko je nevidljiv i ne previše jasno istaknut da... Pa, slušajte, dakle, mi sad tu imamo neki čitav niz ljudi koji zapravo nije bio na političkoj sceni. Bar nije imao tu funkciju, ali koga su, kako se kaže, vukovi ujedali, taj se plaši. Dakle, mi sad imamo strah od pojma političke stranke. I sad bi zaista trebalo nekako pokušati objasniti da nije baš nužno sve isto. Ja ne vidim drugi način. Ja zaista ne znam kako vi... Ja sad ne želim da ulazim i da ja lično dajem ocene bilo čega. Prosto mi se nekako čini da to nije dobro. I da bi to moglo samo u nekom ozbiljnijoj raspravi. Ne znam šta ja lično mislim, o čemu je manje više nebitno. Ja naravno ne sporim da sam jedan od osnivača Pokreta slobodnih građana. Verujem da taj pokret ima budućnost i neki drugi imaju budućnost, ali je prosto pitanje kako građane uveriti da
ništa mi hodajući ulicama nećemo uraditi ako se tu ne nađu neke stranke, neke organizacije koje imaju neku infrastrukturu, imaju neku moć da stvari organizuju i usmere ka nekom pravcu. Ovako ćemo mi ostati usamljeni pojedinci, jako nesretni, jako zaprašeni atmosferom u kojoj živimo. I naravno, treba imati na umu, i toga treba unapred osloboditi, da svaki protest, uključujući taj u subotu, će od strane režima i na svim režimskim televizijama biti okvalifikovan: oni se bune, a na Kosovu gori. I ja naravno znam da na Kosovu gori, meni je užasno žao građana koji žive na tom Kosovu, ali ne možete vi u zemlji raditi šta vam padne na pamet i držati Kosovo koje gori. Kažem vam, to je Hilandar i trafika, to smo već jedan puta videli, ta vrsta izgovora ne sme da prođe. Hvala vam ponovno vremenu koje ste odvojili za gledalce N1 televizije. Došli smo do srpskih političkih tema, a počeli smo od poslednjih protesta u Francuskoj, ali i o kulturi i istoriji artikulacije političkih ideja na ulici u toj zemlji. O tome sam razgovarao sa profesorkom Srbijankom Turajlić. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama. Finis.